Gospodine Novakoviću, za nama ili za vama još jedan sajam, veliki sajam u Sofiji, sajam turizma, i kao što je naravno bila prilika da i naša organizacija učestvuje, tamo ste bili, imali priliku da razgovarate i sa visokim ličnostima, evo da kažemo, čujemo vaše utiske. Pa, kao i protekli godina i ove godine se održavao 35. put međunarodni sajam u Bugarskoj, sajam turizma, gde smo mi, Republika Srbija, ove godine partner zemlja, i mogu vam reći da smo imali jedan povlašteni specijalni status samom pozicijom od štanda pa do nekih benefita koje smo imali tamo, i da smo uspešno se predstavili preko 20 turističkih organizacija, nekih hotelijeri i još neki poslanici turističke privrede iz Srbije. Interesovanje je bilo izuzetno veliko, kao nikad do sada, i prezentacija svih nas, a posebno naše kraja, znači Pirotskog kraja, gde su bile kolege takođe iz turističke organizacije Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada, napravili smo jednu takvu lepu atmosferu i tako dobru prezentaciju da verujem da će da se to odrazi na sve veći i veći broj dolazaka koji mi već i onako imamo stalno u nekom porastu. Kako sam nezvanično saznao, i sama ministarka je bila na našem štandu upravo zbog toga što je Bugara sve više u našoj zemlji. Tako je, ja sam imao ličnu priliku da se upoznam i da porazgovaram sa gospođom Angelkovom Nikolinom, i mogu vam reći da je ona bila izuzetno zadovoljna zbog takvog povećanog broja njihovih građana, njihovih državljana kod nas, i da imamo jednu takvu dobru saradnju i razmenu dobre prakse što se bar turizma tiče. Ona je bila izuzetno zadovoljna i mogu vam reći da je probala i peglanu kobasicu i kačkavalj, i obećala je da će doći u Pirot prvom prilikom, eto, kada budemo imali možda neku veću manifestaciju, mi ćemo, razmijenili smo kontakte, ostajemo u kontaktima i pokušat ćemo da je dovedemo i to da bude naš gost ovde. I samo još koju reč, pored znači ovih naših brendova iz oblasti gastronomije, na koji način ste još predstavili naš kraj? Pa gledajte, pored naše gastronomije mi smo naravno pokušali da animiramo pre svega našim prirodnim lepotama, jer Pirot je zaista, i okolina imaju što malo koji grad ima u Srbiji, i mogu vam reći da smo tu prezentovali pre svega naše sve manifestacije koje će se dešavati tokom godine, a između ostalih tu su na primjer outdoor festival Jerma, koji je bio prvi put prošle godine, koji je bio izuzetno posjećen, oni su isto zainteresovani, zatim aktivni odmor u prirodi, obilasci vodopada, manastira, sem toga znate da imamo i ovaj naš objekat koji je bio gore, koji je u selu Dojkincima, za koji su oni već čuli i za koji isto takođe vlada veliko interesovanje, a mogu vam reći da je objekat već mesecima unapred rezervisan što se tiče vikenda, nešto malo još ostalo mesta radnim danima. Sve u svemu jedna izuzetno uspešna i dobra prezentacija kao nikad do sada, i mogu vam reći da će se to sigurno odraziti na broj dolazaka i na poboljšanje sveukupne situacije ekonomske i za dobrobit grada. Da li biste nam, ako tako mogu da kažem, koji bi to možda još jedan argument više bio u našu korist da privučemo turiste? Mogu vam reći da je to odlično pitanje i zaista još jedan vrlo bitan element koji po meni pleni i podstiče njihove sugrađane, odnosno bugarske državljane dolaze, jeste, nećete verovati, a to je atmosfera. Znači, oni mi svi redom govore, jer sam imao neposredne kontakte, znate kad stojite na štandu, na pultu, onda sa njima imate neposrednu komunikaciju. Znači, veliki broj ljudi je rekao da mi imamo skroz različitu atmosferu, da je kod nas atmosfera, naša srdačnost, gostoljubivost. Znači, jednostavno, ne atmosfera samo u restoranima, u kafanama, ona je već opšte poznata, nego jednostavno na ulici, u prodavnici, u pekari, u mesari, bilo gde. Tako da, mislim da smo mi zadržali to neko domaćinsko, široko, onako pirotsko, rekao bih, naše. Tako da je ono, atmosfera je još uvek kod nas vrlo dobra, i to je ono što će sigurno njih držati dosta dugo da dolaze kod nas.